Zbog poteza koji je učiteljica preduzela nakon što je upucana zaslužila je titulu heroja. 16-godišnji dečak koji je upucao svoju učiteljicu u Virdžiniji koristio je pištolj koji pripada njegovoj mami i koji legalno posjeduje, rekla je policija. Vlasti su rekle da nije bilo tuče ili fizičke borbe pre nego što je dečak otvorio vatru ka Ebi Zverner, dok je predavala u školi u američkoj državi. Izvadio pištolj, uperio ga i ispalio jedan metak. Drew je dodao da pucnjava nije slučajna, ali je odbio da pruži detalje. On je rekao da želi da razjasni izjave koje je dao neposredno nakon incidenta u petak, kada je rekao da je došlo do svađe pre pucnjave. Policajac je rekao da je to više ličilo na interakciju između dečaka i učiteljice prvog razreda. Pucnjava je bila namerna, dodao je on. Šef policije je rekao da je učiteljica podigla ruku u odbrambenu poziciju kada je dečak zapucao, a da je metak prošao kroz njenu ruku i gornji deo grudi. Dok su njene povrede u početku smatrane opasnim po život, njeno stanje se popravilo i trenutno je stabilno. Drew je pohvalio učiteljicu kao heroja, što je brzo izvela decu iz učionice nakon što je upucana, a na snimku sa nadzorne kamere vidi se da je ona poslednja napustila prostoriju. Dete je zadržano u medicinskoj ustanovi od kada su u petak izdati hitni nalog za pritvor i privremeni pritvor, rekao je Drew. Dodao je da će sudija odrediti sledeći korak za dečaka. Njegovu majku je ispitala policija, ali za sada nije poznato da li se suočava sa nekom optužbom.